smo ovde na okupljenju ženske rukometne reprezentacije Srbije. Novi selektor je došao zajedno sa novim stručnim štampom i pred nama su kvalifikacije baraž utakmice za odlazak na svetsko prvenstvo. Ajde da kažemo neki prvi utisci, angažovan je gospodin Bregar, neki prvi utisci u saradnji u priči sa njim. Pa dobro, dobar dan pre svega. Ja Uroša poznajem dugi niz godina, tako da što se tog dela tiče, postoji već neka saradnja, da kažem, u prethodnim godinama, kroz komunikaciju, a i kroz, sećam se i kad je vodio slovenačku reprezentaciju kadetsku, pa smo mi sa našom kadetskom, kroz ta neka druženja smo se upoznali, odnosno ja sa njegovim radom i tako dalje. A ovde su prvi utisci, nekako vidim neko zadovoljstvo. Verovatno je kod devojaka došlo do nekog prezasićenja i sad im je svaka promena dobro došla, a pogotovo kad je Uroš u pitanju, jer i njega poznaju, cene poštuju, tako da zaista nekako jeste neka faza sad opipavanja i upoznavanja, ali mi deluje onako lepo, nasmejana lica, lepo je to videti. Svakako je važno napraviti dobru atmosferu pred izazove koji vas očekuju, koji nas očekuju, dvomeč sa Slovačkom, cilj je plasman na svetsko prvenstvo. Svakako, Slovačka, mislim, od svih ekipa koje smo mogli da izvučemo, izvukli smo možda i najtežu. Ne mislim da su neki krem i vrh evropskog rukometa, ali ozbiljna jedna reprezentacija i naravno pristup mora da bude najozbiljniji, tako da je cilj naravno da se kvalifikujemo na svetsko prvenstvo koje se igra u decembru u Španiji i sve je podređeno tom cilju.